Srbija pokreće veliku digitalnu ekspediciju, karavan digitalnih veština, digitalne pismenosti i online bezbednosti. U 16 gradova, širom zemlje, dođite da kroz radionice, predavanja i diskusije poboljšate svoju digitalnu pismenost. Steknete nova znanja o bezbednosti na internetu, online trgovini i e-uslugama. Vidimo se u Domu kulture u Pirotu. Digitalna ekspedicija. Link za sve. Više informacija na digitalnaekspedicija.gov.rs.